Dobar dan želim svima. Zahvalim što ste pristupili ovoj konferenciji za štampu. Velika galama i tenzija se diže u posljednje vreme oko najavljene, znači, buduće gej parade. Da li javljaju se pojedini sindikati iz policije koji kažu da mi nećemo obezbeđivati, neki hoće i tako dalje i tako bliže. Jasno i decidno naše zakonodavstvo, naš ustav predviđa koja su prava i koja su obaveze građanina Republike Srbije. Vezano za taj događaj, vezano za same policajce i pripadnike policije, mi ćemo postupiti u skladu sa zakonom. Što se nas tiče, zakon je jasno predvideo i ukazao na to kada će zaposleni obaviti poslove, a u kojim slučajevima neće. Tako da možemo se pozvati u skladu sa tim, jer je više nego očekivano i najverovatnije bezbednosti te procene koje se izvrše bit će tačne, da će biti i doći će do nekih neželjenih eventualno posljedica što se tiče održavanja te parade. Članu 33 Zakona o bezbednosti i zaštiti na radu predviđeno je u kojim slučajevima zaposleni, odnosno radnik, neće obaviti poslove. Imajući u vidu da smo i mi radnici Ministarstva unutrašnjih poslova, to je Republike Srbije, te taj zakon se decidno odnosi i na naše pripadnike. U njemu je jasno naglašeno da zaposleni može da odbije da obavlja poslove kada mu je neposredno ugrožen život i zdravlje na radu. Sve do onog momenta dok poslodavac ne otkloni te rizike po njegovu bezbednost i zapošljen. Bezbednostna procena koja se vrši u skladu sa važećim pravilnicima i zakonodavstvom u našoj službi mora da bude tačna i precizna. Ona će ukazati i predskazati šta nas očekuje za taj dan i prilikom održavanja te iste parade. U slučaju da dođe do bezbednosne procene koja ukazuje da može doći do narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, do ugrožavanja života zaposlenih, do ugrožavanja života ljudi, građana i njihove imovine, članom, odnosno zakonom o javnim skupovima je jasno i decidno predviđeno da će načelnik područne policijske uprave, to je područne stanice gde se održava najavljeni skup, isti zabraniti. Želim ujedno da vam kažem da nije odluka vlade da li će biti održana, nije odluka ministra Ivice Dačića, nije odluka na sindikatima da li će to zabraniti, ne. To je odluka na našim stručnim službama koje trebaju adekvatno proceniti. U prošloj godini pokazalo se da je zarad neke koristi tamo koju mi nismo videli, ta manifestacija je odobrena i svi smo bili svedoci šta se dešavalo u ulicama grada Beograda. Nije to nemoć policije, nije to loš rad tih pripadnika policije. 140 pripadnika policije teže i lakše povređeno u jednom danu. Ako uzmemo broj ranjenih i pripadnika policije poginulih za vreme kosovskih dešavanja, vidjet ćemo da je to abnormalno veliki broj koji je povređen, a svi postavljamo pitanje zarad čega. Mi poštujemo sve, ali prvo poštujemo sebe, pa onda druge. Ako nas neko ne poštuje i zarad nekih svojih interesa ugrožava živote ljudi, ugrožava imovinu građana, ugrožava živote pripadnika policije, ja ne vidim u čemu je problem da se primeni. Mislim da je član 10 zakona o javnim skupovima i taj isti skup zabrani. Gledamo dobit, gledamo štetu. Gledamo korist, gledamo ono što nam ide u... Ja ne znam, sećam se odlično tih slika poređenih pripadnika, naročito i građana koji su bili to vreme, sećam se i tog Beograda kako izgledao nakon održane te gej parade. Šta mi dobijamo, a šta gubimo? Da li 240.000 kako zaposlenih, tako i članova njihove porodice treba da bude izloženo stresnim situacijama i tog dana, znači, svi sede pored televizora i gledaju šta se dešava sa njihovim najrođenim, njihovim prijateljima i braćima. Ostavljamo, znači, na stručnim službama MUP-a da adekvatno, na pravi način procene i da primene sve zakonske i ustavne odredbe koje su decidno naložile kako i šta se radi u toj situaciji. Nema tu da li mi gotivimo pojedine ili ne gotivimo. Tu je stvar zakona i ustava. Ustav garantuje, ali ustav isto i nalaže koje su prava, a koje su obaveze. Zakoni isto decidno kažu kada hoće, kada neće. Šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno. Tako da mi ćemo decidno pratiti rad stručnih službi, tražiti određena adekvatna objašnjenja od istih, biti u toku i čekati
njihovu konačnu odluku. Znači, nije na vladi, nije na ministru. Načelnik područne policijske uprave, to jest policijske stanice, komandir odlučuje o javnom skupu da li će biti održan ili neće. A ako se on održava na Starom gradu, trebamo pitati načelnika, odnosno komandira policijske stanice Stari grad i ujedno načelnika policijske uprave za grad Beograd, šta je on odlučio i kakva je saznanja dobio, šta će se desiti toga dana i kakve su najave i kakva su operativna saznanja. Hvala.